predsednik Srbije Aleksandar Vučić kaže da postoji mogućnost da Ohridski sporazum postane uslov za prijem Srbije u Evropsku uniju. Ističe da je jasno rekao šta ne može da prihvati. Tomislav Radovanović imenovan za VD novog šefa BIA. Putin u Abu Dhabiju, odnosi u Rusije i Ujedinjenih Arapskih Emirata, dostigli neviđeno visok nivo. Traju borbe Hamasa i Izraela, niko ne popušta u pretnjama. Sa pretnjama. Da li se otvaraju nova žarišta u svetu? Rastu li tenzije u Latinskoj Americi? Preti li sukob Kine i Tajvana? Šta će biti na Kavkazu? Počelo štampanje glasačkih listića za izbore 17. decembra. Gosti u studiju koji ocenjuju predizbornu kampanju i o ovome svemu pričaju su Dragoljub Kojičić i Srbislav Filipović. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. Dobro jutro. Hajte ovako, poštovanje. Poštovanje Kojičić, izvolite. Gde si? Ja moram nešto da kažem pre nego što krene ovaj ozbiljan razgovor. Znači, objašnjam gledalcima da dok se dolazi ovde, za ovaj put, postoje nekoliko stepenika koji idemo gore. Čovjek ima osjećaj da napreduje u karijeri kad dolazi kod vas dvojice. Da se penje. A zašto to? Visina je visina. Da. Dragoljub Kojičić, politički filozof. Yes. Tebe možemo zovemo analitičar. Tako je. Dobro. A ime da pođemo od ovoga što je na naslovnoj strani politike. Vrlo interesantan intervju Orbana Tanjugu, ali kaže Orban, nisam siguran da Evropska unija iskreno želi Srbiju. Ajde da prvo malo o tome pričamo. Pa prvo, ja nisam siguran da naše društvo iskreno želi Evropu. Jesi čuo šta kaže čovjek? To je nešto što... Čuo sam šta kaže čovjek. Ne, meni posebno interesantno. Imam svoje mišljenje. Pa nije sporno, ušte imate i svoje mišljenje. Znam ja i kako je. Pa jel ti želiš... Čovjek zna i kako. A jel želiš ti u Evropu? Šta si krenuo da ratuješ sa mnom? Pusti vreme gostima. Pa eto, da malo ozbiljimo sve. Izvolite. Mislim da naše društvo nije ni spremno za tu Evropu. Čini se mi nećkamo toliko 24 godine unazad od tih 2000-ih godina koje možemo tumačiti ovako i onako. Rezultati su bili šareni tih prethodnih dve i po decenije, nekada tragični, nekada dobri, o prethodnih 10 godina idemo napred. Ostvarili smo značajne korake ka Evropi, međutim, društvo nije evropizovano, društvo nije promenilo sebe, društvo je ostalo tamo gde je bilo možda i 90. godina, ljudi razmišljaju na iste načine, to su možda i posledice tih sankcija i nekada i nepravednog odnosa Zapada prema nama, ali ako hoćete da budete član nekog kluba, vi morate da ispunjavate uslove tog kluba. Ili definišete onda svoju politiku da budete deo nekog drugog kluba. A ne da govorite 24 godine da hoćete da budete deo Evrope, ali pod nekim našim specijalnim uslovima i mi diktiramo kao da Evropa zavisi od nas, a ne mi od njih. Dakle, naša ekonomija 70% zavisi od Evropske unije. Mi ljudi moramo to iskreno da kažemo. Postoje nepravedni odnosi, nešto što mi tumačimo ovako i onako. Ali zaista morate da biste bili deo, kažem ponovo, tog kluba koji želite da budete, koji promovišete medijski, čiju zastavu držite pored svoje nacionalne zastave na svim sastancima, na svim skupovima, gde odlazite i tražite pare, investicije, tehnologiju. Dakle, onda ako ste se opredelili za to, onda iskreno morate da idete i ka tome. Naravno, sada možemo da kažemo da postoji sigurno u Evropi glasovi koji ne idu nam u prilog često, koji nisu često u skladu sa nekim našim definisanim nacionalnim interesima, ali predsednik Vučić je pre nekoliko meseci najavio definitivno definisanje strategije, nacionalne strategije Srbije, gde bismo saznali onda konačno posle 500 godina šta su nacionalni interesi Srbije, šta su njene granice, koje su njene crvene linije u pregovorima sa Briselom po pitanju Kosova, šta možemo da damo, šta ne možemo da damo. Ovako, od jednog do drugog sporazuma mi nešto dajemo, a ne znamo više gde je kraj toga što dajemo. Dakle, da definišemo šta smo, gde smo, ko smo i onda kao takvi, da li jesmo za Evropu ili nismo za Evropu. Gospodine Kojičić, izvini. Samo, ako je Orban u pravu da nije siguran da nas Evropska unija želi, i ako je Filipović u pravu da nije siguran da mi želimo u Evropsku uniju, jer možemo da kažemo da smo se našli. Znači, interesi nam se poklapaju. Vi nas ne želite, mi vas ne želimo i... Svako svojim putem. Prvo, ja nisam siguran da baš svi građani Evropske unije i politička klasa Evropske unije žele Evropsku uniju ovakve kakva se sada pokazuje.
prva stvar. Kad pomenu Orbana. Orban za Orbana. Imali smo Brexit pre neku godinu. Znači, građani Velike Britanije koji nisu politički neprosvećeni, pa su pokazali otpor prema tome. Pokazuju i neke druge zajednice. Znate, jedna stvar je sada kada političke elite koje su došle na vlast malo menjaju retoriku, ali su došle na vlast sa glasovima koji su veoma kritični prema politici Europske unije. Đorđe Meloni, odmah da se razumemo. A ti pričaš o njima? Ne, ne, ja hoću da pričam o Srbiji. Vratit ću se na šta se mi čudimo ako kod nas postoje neke od tih razloga je gospodin Filipović pobrojao. Šta se čudimo, zašto postoje otpor? E sad, sa druge strane, da li smo mi, govorim kao društvo, znači ne kao država. Država ima svoje jasno strategijsko opredeljenje, ona je za Europsku uniju, to što ne treba imati dilemu. Bre svega, mi smo geografski tu, mi smo, ajde da kažem, ekonomsko-geografski također u epicentru na neki način Europske unije. Sa druge strane, kad je Europska unija u pitanju, ona ne može da zaokruži svoj projekat koji traje od 46. 7. godine, Mone, Šuman i tako dalje, ne može da zaokruži ako ceo ovaj prostor ne uključi. Sa druge strane, znači, nismo mi problem što nas nisu primili. Kako su to Hrvatsku primili? Hrvatsku koju ne postoje građanska prava, koju je proterano 300.000 ljudi za dva dana. Oni očigledno to nisu tako vidjeli kao ti. Pa, nego da se mi vratimo. Problem. Znači, a dobro, pa to je problem. Ali oni određuju pravila. Ne, ne. Kad doćeš pa, Amerike na Express karticu, on ti kaže ovo su tako. Pravila. Pa, trebaš da imaš toliku platu. Oni definišu tako zvan, to zovu plakatna pravila. Ali postoji neka druga pravila, to je da i druga strana, što kaže, se pita u jednom ozbiljnom smislu reči. Drugo, mi nismo ti koji imamo kapacitet da ucenjujemo Europsku uniju. Oni zaista mogu da kažu nećemo da vas primimo i korektno bi bilo. Međutim, Europska unija u ovom trenutku potpuno je jasno. Ona ima dve krize. Pod jedan, znači, krizu vrednosti unutar sebe same, koja se pokazuje i kroz Roberta Fica i alternativu za Nemačku i ovoga u Holandiji sada, Đorđu Meloni i tako dalje. Pošto to je jedan ogroman broj, kako bih rekao, klasnih političara koji se razlikuju od onoga što smo učili i što su pravili u onim brošuricama šta smo mi, Evropska unija i tako dalje. Ne, ne, pustimo mi njih njihovim problemima, nego se vratimo na nas. Ti no, kažeš, država ima opredeljenje za Evropsku uniju, ali nisi siguran za društvo. Kako da, je, i tu treba... Ja treba, tu šta je, u čemu je tu zašto? Spor? Pa zato što klasa gleda... Zašto društvo ne prati državu? Tako je, politička klasa interesno gleda šta je naš nacionalni državni interes, a društvo ima pravo da pomalo uključi i osjećaj za pravdu kada je to u pitanju. Znači, prema nama su se, izvinite, ja ću upotrebiti tešku reč, u više slučajeva na osnovu dvostrukih standarda, da kažem, svinjski poneli. Uključujući to da upravo danas drže na nekom repu događaja. Uključujući ovo što se dešava na Kosovu. Znači, nama je uveden onaj 35 ovaj uslov da uđemo u Europsku uniju, pa što to nisu uveli nekim drugim zemljama. Sa druge strane, štite pravo Španije. Štite, što je potpuno u redu. Štite pravo Španije na teritorijalnu celovitost, na taj suverenitet. U ovome trenutku su na neki način zaštitili pravo Izraela na nesrazmernu odmazdu prema Hamasu. Kad smo mi nešto mnogo benignije, mnogo naivnije radili sa onim Ademom Jašarijem, koji dukom idem u prekazu, gornjem prekazu, da, koji je bio kompletno onako drumska bitanga, što bi se reklo, onda su nama konstruisali da mi ugrožavamo humanitarnu situaciju na Kosovu. Pa šta sad, jel ovi ne ugrožavaju? Još ne zasrazujemo, ja mislim inače da je Hamas kriv za ovo i da Izrael svakako ima pravo na neki način da se brani. Ali ne ovakvom odmazdom koja je došla do toga da zaista ugrožava elementarne principe čovečnosti. Znači, za mene su sva deca, čak ja znam i za koga nabijem. Odmah da vam kažem, kad se pomene Hamas, ja prvo pomislim kako su ubijali moju braću hrišćane kopte, odnosno Al-Gamal Islamija, koja je njihova ideološka kolevka i organizacijalna kolevka. Ja bio u gradu Asjut dan posle kad su pobacali 11 studenata medicine. Bili su oni i tako u Bosni, dalje, tako ali da, to nije tema. Ali je tema dvostruki standardi. Čekaj, po kom osnovu? S jedne strane osudiš Putina što ubija civile i to, a ovamo evo, staviš veto na rezoluciju i tako dalje. Da pitamo Filipovića... Sve više liči na Ukrajinu. U vezi Ohridskog sporazuma, poglavlje 35 i tako dalje, Vučić je rekao da tačno se zna i da je izjavio dokle će ići, odnosno šta neće prihvatiti. Dobro, to je ovo što je rekao Dragoljub sada, da država zna šta hoće, društvo ne zna šta hoće. Narod ne zna šta hoće. Vi kad pogledate društvene mreže, sam je vrlo aktivan, onda čitam
da Bog da im se ovo, da Bog da propali, oni su propali, oni se raspali. Dok smo mi navijali da se raspadne cela ta Evropa i sve to ostaje odlično zna, raspali smo se mi. I pitanje je gde se završava taj naš nesrećni raspad na kraju. Dakle, nemo mi da čekamo da se raspadne Evropa, pa će onda neka naša sreća u tome da se dogodi, jer ako se raspadne Evropa, nećemo mi mnogo srećni u tome da prođemo. Dakle, svaka nesreća za Evropu, za Evropsku uniju, za Sjedinjene Američke Države jeste nešto što se vrlo reflektuje onda i na nas. Dakle, nepravda, sve jeste, ali mi nismo Kalimero. Dakle, država i društvo nisu Kalimero koji idu u ćošak i kukaju u ćošku da se neko nepravedno ponaša prema njima. Država je mnogo ozbiljna stvar. Država nije igračka, nije neka Barbika i Ken, da vi možete da ih oblikujete kako hoćete ili kockice slažete i igrate se s tim. Dakle, tu nema ispravke. Stavite kockicu pa posle stavite kad pogrešite neko drugo mesto. Država je, jednom ste povukli potez, taj potez povlači posledice za sobom. Ekonomske, društvene, socijalne, pa dovodi i do ratova. Pa smo to gledali tih 90. godina. Da li je tad bio Zapad nepravedan? Uopšte to više nije pitanje. Da smo mi imali rukovodstvo koje je trebalo da predvidi te eventualne nepravde na Zapadu, pa je trebalo da predvidi te neke negativne emocije možda prema nama koje je neko ispoljavao tada, pa da zna da se postavi kako treba. Danas zato imate Vučića koji zna da prepozna, da oseti trenutak, da odreaguje gde je kako potrebno. On sam kaže, ja bih reagovao mnogo emotivnije u nekim momentima kao građanin ili kao čovek, ali kao predsednik države ili premijer, nemam pravo na tu vrstu emocije. Mogu samo jedan kratki fine tuning za ovo što rekao. Znači, ona prva garnitura vlasti od Miloševića, pa ajde kažem do 2000. godine, ona nije razumevala kako se treba s Evropom, ona je se inačijski odnosila. Sa druge strane, ova druga klasa kad je došla, koja je otprilike još 10 godina produžila posle 5. oktobra, ona je mislila da se Evropa može dobrovoljiti tako što se zaklekneš ili da legneš. Nijedno ni drugo nije tačno, on je upravo ovo za Vučić. Ali da te pitam samo nešto. Srbo je rekao, gledam društvene mreže i gledamo šire stvari nego samo... I ima ovdje mnogo onih prvosrbijanskih komunista, jer u principu prvu Srbiju većinu čine komunisti i bivši komunisti, koji sad kaže da su desničari, ali to je druga tema. Baš tako, to su falš desničari. Jeste. Jel se sjećaš ovo kao raspašće se Evropsku uniju, mrzimo ovo, sve što je Zapad i tako dalje, da te ne podsjeća to na nešto iz prošlosti, a Amerika i Engleska bit će zemlja proleta. Naravno, treće. Pa dobro. Jel se sećaš toga? Pa naravno. Ne sećam se. Ja stariji od tebe čovjek. Ali dobro, nema veze. Znači ti znaš da ja nikad nisam niko moju familiju u desnom kolenu bili komunista. Nema veze. Zar te ne podsjeća ovo seiranje nad problemima? Pa ima, to je ono, izvinja se, meni je palo na pamet kada je Srba govorio malo pre, da kažemo, lipši magare do zelene trave. Mislim, to da mi čekamo te finalne rasplete, da će ovi da propadnu, oni neće propasti. Ima jedan jak teorijski razlog. Neće propasti kao što ni Engleska, ni Amerika nisu postale zemlje kolonije. Kažu da će Zapad uvijek da pronađe neki način makar da opstane. To je jedna vrsta inherentnog darvinizma u njima. Dakle, imaju oni uvijek tehnike i, pazi, oni su ugroženi. Oni su sada poprilično ugroženi, pre svega ekonomijom zbog bumerang efekta što su radili sankcijama Rusije i tako dalje. I to nije dobro, to je sasvim jasno i kod njih pada standard. Međutim, šta je ovdje bitno da ovako... Mi moramo sada napravimo jednu parabolu. Parabola to je ona linija koja povezuje dva događaja. Znači, 1835. godine mi dajemo prvi ustav sa kojim bi se apsolutno složio. Dovoljno nacionalan, nacionalno odgovoran, patriotski, sretenski ustav i dovoljno građanski. Naravno, koga ruši? Pa današnja Evropska unija, tad se nije zvala Evropska unija. Pa i Moskva ga ruši. Oni svi su skočili uključujući Tursku. Šta je rekao ovaj carski ambasador ovdje? E, vidite, ali zato... Francuski zasad u Turskoj bašti. Neće da uspe. I oni su se potrudili da ne uspe. Inače bi što se samih Srba tiče uspjelo. Dakle, mi jesmo evropski narod upravo po to vrednostnom korpusu. Dakle, što se toga tiče. Sa druge strane, pazite, čak i ta baština, ajde da kažem levice, iako ja ne pripadam tome, ali insistiranje na socijalnoj pravdi, i to pripada na neki način našem mentalitetu i našim principima. Sada, pošto pravimo parabolu, znači, upravo je došlo vreme da mi ponovo okupimo te vrednosti i ti si upravo, Vučić je to uspeo da uradi, znači da poveže građanski
evropske vrednosti, demokratiju sa jedne strane, a sa druge strane nacionalno odgovornu politiku. I mi sad treba da, i mislim da se to događa, da prevaziđemo te naše unutrašnje ostatke ideoloških podela, relikte, znači ne živimo više u periodu političke arheologije. Ako ćemo sad, ovaj bio komunista, onaj bio Češnik, ušao si u izbore, ali to ćemo... Imamo posebnu temu o tome. Ali ti uvijek prvi počneš ono da... Ne, pa on uvijek ima ili pitanje ili komentar. Milo nam mora nešto da pita o Putinu. Neću pitam o Putinu, nego ću da pitam, recimo, šta znači, šta je poruka, šta je poruka imenovanja novog šefa BIA? Pa to je normalno, to je, mislim, ne znam šta država funkcioniše, šta ima tu da bude poruka, da BIA treba da ima šefa. Da li se slažeš sa naslovom u Danasu, izvini što te prekidem, sa naslovom u Danasu koji kaže ništa se neće promeniti. Znači, oni već sve znaju napred. Dobro, ali znate šta? Rad obaveštajne službe ostaće isti. Ništa se neće promeniti, ostaće isti, pa da. Čekaj, je li to negativno? To je komentar. Pa dobro, nije negativno. Ti bi teo da se promeni. Ne, nije negativno, ali kako oni to znaju? Kako oni to znaju? Možda to želje i pozdravi. Ono kao preko radija, kad poželite pesmu neku, pa... Ne, ali pazi, izvini, kad se kaže ništa se neće... Pa što bi se menjalo, bilo šta? Kad se kaže ništa se neće promeniti, to je kompliment trajanju i kontinuitetu sistema. A nama je obaveštajni sistem mnogo važna stvar, kao i svaki drugi. Znači, to je kontinuitet. Znači, ako bi to zavisilo od personalnih izbora... Pošto to piše u Danasu za Milorada, ima neko skriveno značenje. On misli da je to nešto loše. Evo, ja tipu da se on slaže sa mnom sad. BIA je institucija, kao što kaže Dragoljub, koja treba da ima svoj kontinuitet. Dakle, ona ne treba da bude politička institucija. Tako je. I da kako se promeni neka stranka na vlasti, da li bio SNS ili došli ovi nesrećnici drugi, dakle, BIA treba da radi svoj posao za državu. Ne za stranku, ne za pojedinog političara, da rešava neka politička pitanja. Kao što je 90. godina radila, rešavala politička pitanja državna bezbednost. Dakle, BIA treba da se bavi svojim poslom, obavešteni rad, dakle, kao što smo pronašli ove špijune Hrvata, Bugarina, dakle... To je kontraobaveštenje. Pa da, ali treba da pronađe, da učestvuje, da štiti bezbednost same zemlje, države, društva, da radi i da pomaže policiji u njenom poslu. To je ono što BIA treba da radi. Idemo... Ne treba da je bitno ko je šef BIA. Nas to ne treba da zanima, ne treba to se nalazi na svojim stranicama novina. Ali jedan jeste priče. Popularno ostalo 90. godina, ko vodi DB, ko su tamo u Srbiji, vole te priče. To su politikanske priče. Šta kaže služba, ko je tamo, imam svog čoveka. Ali jedan je problem, da ova opozicija, kada je uhvaćen ovaj hrvatski agent špijun, šta li je Hrvoje, zajedno, naravno, u paketu sa nekim našima, da opozicija uopšte to nije komentarisala. Prosto, to je jedno od vitalnih pitanja, znači da njih ne interesuje u suštini sudbina. Šta da komentariš? Nijedan komentar, vidi, ja čito sve novine baš zbog toga. Samo da im šta će da kaže. Možda im je žao, možda im je žao što uhaći. Idemo dalje. Hoću da vam postavim što više pitanja na razne teme pre nego što dođemo do izbora, je li tako? Se slaže, Zoran? Pomenuo si malo pre Putina, lider Putin u Abu Dhabiju i Saudijskoj Arabiji. Šta to znači? Pa, pazi, to je samo posljedica jedne kompletne promjene geopolitičkih okolnosti, uključujući onoga što sam malo preko geoekonomskih okolnosti. To je jedna podvarijanta geopolitike. Nije to ni prvi put, naravno, da veliki proizvođači petroleja i izvoznici petroleja sarađuju. Vi se sećate, ja se preki dan inače setio, kad je uhvaćen ovaj špijun, setio se Carlosa, koji je svojevremeno kidnapovao avion sa kompletnim rukovodstvom OPEC-a, uključujući Zakija Jamanija. Dakle, paži, istorija je drama, istorija je film. Zaboravio si. Ali što... Ne, u hotelu u Beču. U Beču, pa da. U Beču, nije avion, nego su ih zarobili u hotelu. Ali su gurno je poslao avion. A vidim da si obavešten dozor. Paži, pišem obavešten. Kao da si deo obaveštajne zajednice. A? Kao da si deo obaveštajne zajednice. Kako ne, svećam se, to je bio svetska vest. A to je časno. Izvini da ti kažem. A da Bog da svaki Srbin radio za bilo kakvu našu obaveštajnu službu zato što je patriota. U cijelom svetu je pisalo o tome na naslovnim stranama ušli teroristi u hotelu Beču i zarobili ministre OPEC-a. Jo, ali si mator, brate. Nije mator, pamti, ali voli da ističe takve vesti. Dobro, ali... Ajmo dalje, sad će on opet da se uključi. Samo da pitam. Ne, dozvoli pa ću ti dati banu. Pa isto to, Putin u Saudijsku Arabiju. Znao sam. To zbog toga što Saudijska Arabija nije prihvatila statut Međunarodnog krivičnog suda, pa... Da li je uopšte Putin bio tamo ili dvojnik još? Pa dobro ti je čovjek odgovorio. Kako mi sad znamo dalje ono što je bio tamo. Sve se relativizuje. Dakle, medije su čudo.
Pa do, mislim, napravim falš pasuš. A šta ti misliš, je li bio stvarno? Mi videli smo ga, što kada čovjek, da li je dvojnik ili ne, to... Znate šta se može se montirati. Bojim se da je to teško utvrditi. Sve smo videli. Ajde, kad smo već na Rusiji, kako ocenjujete izjavu ovog prvog obaveštajca Rusije? Kako se zove Zoran? Petrušev? Nije, nego Sergej Nariškin. Nariškin je samo šef spoljne obaveštajne. Tako je. Ali se još se pravi da ne zna. Ma zna sve, nego neće da govori kad je Rusija u pitanju. Ko je došao u Beograd da ona dva što su hteli da ubiju Đukanovića odvede u Rusiju? 2016. Ovaj što si ti rekao. Taj. Znači, on je ipak glavni. Ali da završim pitanje. Znači, on je rekao da Amerika rizikuje od Ukrajine da napravi novi Vijetnam. I samo kad smo već kod Amerike... Ne, da za nju bude novi Vijetnam. Kad smo već kod Amerike, republikanci su zaustavili u Senatu ovu pomoć. Čekaj, vrati se na ovo. Bliske se vreme. Zalutali ste od Vijetnama do Ukrajine. E sad ovako, tačno to je rekao Milorade, vrlo dobro si to registrovao. Ajde. Sad zamisli ovako, šef obaveštene službe, zemlje koje... napravila agresiju u Ujedinjenim nacijama, kao što je to uradio Amerika u Vijetnamu. Na poziv vlade Vijetnama. On pominje Ameriku da će to biti za nju Vijetnam, pa valjda će za Rusiju to biti Vijetnam. A samo da se ispravim, nije kao što je uradila Amerika u Vijetnamu, nego je otišao na poziv vlade Vijetnama. Jeste, slažem se. Bitno drugačije, naravno, velike žrtve su bili među Vijetnamcima. Kao što sutra ukrajinska vlada, ako pozove američke trupe da uđu u Ukrajinu, oni ulaze kao ruske u Siriju. Sve na poziv vlade. Nego ovo ću da kažem. Onda ćemo imati treći svjetski rat. Da agresor pominje Vijetnam, nesvestan da to za Rusiju možda bude Vijetnam. Ne za Ameriku. Amerika nije... Apsolutno, apsolutno. Rusija već prolazi nesrećno kroz taj rat. Jer definisala je svoje takozvane ratne ciljeve ili specijalne vojne operacije skoro pre dve godine. I ja ne znam da li je ostvaren i jedan od tih ciljeva. Dakle, oni možda jesu po svojim nekim tumačenjima propagandnim koje plasiraju svima nama blizu da ostvare svoje ciljeva. Ali tu denacifikaciju ja ne vidim naciste. Mislim, Ukrajina nije nacistička država. Dakle, sigurno da postoje neonacisti i Ukrajini, kao što postoje širom Evrope i sveta, neki psihopati u Rusiji, naravno, koji podržavaju takvu vrstu ideologije. U kojoj su oni broju u kojom ih ima, to je neka druga priča. Dakle, ali država kao država je nešto što nije nacističko. Dakle, mi u Evropi nemamo nacističke države. I kad je u pitanju demilitarizacije Ukrajine, postignuti je veliki napredak u militarizaciji. U militarizaciji, apsolutno. Ukrajina, na primjer, veliku količinu naoružanja, mobilisanje veliki broj ljudi. Ali znate što meni smeta, recimo, u našim medijima? Što se forsira stalno na osnovnim stranicama, tekstovima, poginulo je toliko i toliko Ukrajinaca. Izgubili su toliko i toliko tehnike. Sve je razoreno što je došlo sa zapada. A koliko je izgubilo Rusa života? Koliko je uništeno ruske tehnike tamo? Dakle, ako hoćemo budemo objektivni, onda stvari moramo da gledamo tako i jednu i drugu stranu. I da kažemo ono što jeste, država Srbije u Ujedinjenim nacijama se složila s tim da je izvršena agresija na nezavisnu i samostalnu državu kao što je Ukrajina. I od tog rata nije trebalo doći uopšte. Prošle nedelje je jedan naš gost rekao i sa ruske strane koliko je bilo gubitaka. Mislim da ako stidljivo se provlači. To se stidljivo provlači kroz naše medije. Ja nisam nikad čuo da je Rusija rekla i priznala da je 350.000. Dobro. A pa je jezivo, mislim. Ajmo na temu koja sve nas okupira. Idemo na izbor. Možem samo da onda imamo analogiju za podsjećanje. Znači, Rusija imala jednu sličnu epizodu i sa pravnim implikacijama i sa ovim faktičkim ratnim, sa Afganistanom. Ona je bila pozvana od Nadžibulaha, kao što je Amerika bila pozvana od Kijesompana. Znači, i oni su uletili u Afganistan i to se naravno neslavno završilo. Dakle, svaka takva vrsta intervencije je veoma veliki rizik za onu zemlju koja interveniše i koja misli da je apsolutno nadmoćna. Zato je međunarodno pravo, ovo upravo na što se naša vlast stalno poziva kao na najjači argument. Mi nismo zemlja sila, mi nemamo 24 atomske bombe. Ali imamo ideju međunarodnog prava javnog na koji se pozivamo i zato nas još nisu ni pokušali da sravne sa zemljom. I znaju da postoji ipak nešto što je autoritet u celom čovečanstvu. I sada, trenutno, dolazi vreme da se upravo taj autoritet građana, a ne samo političkih elita koje su na vlasti, da on postane subjekt koji će da vodi igru. Ono što nekada govorio... Idemo na izbor. A samo da kažem, autoritet ne treba da bude samo volja građana.
autoritet u zemlji moraju da budu veliki državnici, ljudi koji su spremni na velika dela. Oni su eksponenti. A građani da slede tu politiku. Ako ćemo da pričamo o izborima, nećemo da pričamo o onima koji nisu u studiju. U studiju je čovek koji je podržao... Šta mi čoveče, uzao sam samo novine, šta ti? Pa hoćeš da sada pričamo o opoziciji? Otkud znaš da ću ponovo da listam štampi da čitam? Pa uzao si tabloide na kojima je opozicija. Može jedna rečenica ključna za ovu emisiju, posle ne morate me pitati ništa. Mi ne treba da branimo Ameriku od njihove aktualne politike, jer ona je debakl. Nego treba da je branimo po njenim vrednostima od nje same današnje. Amerika je izvor velikih demokratskih vrednosti. Ja mislim da oni samo čekaju da ih počnemo da branimo, jer ako ih ne branimo, odoše. Gomila se raspoloženje. Nemoj da ste naivni. Gomila se raspoloženje. Među 2000 ljudi koji su potpisali podršku listi Aleksandra Vučića, si i ti, video sam te. Čitao sam. Naravno. Ja tako? Pa da. Jedino moguća politika. Šta, čovjek podržao? Jesi ti podržao ovu drugu? Nisam vidio da se ta druga podržavala. Kako se ne podržava? Onaj, kako se zove? Da ne smemo da pominjamo. Podržao sam jednu, ali ne tu na koju ti misliš. Glumačku jednu. Jesi ti podržao? Ja ne bavim se politikom, znaš od koje godine. Pa je li to, jel se ti baviš politikom kad si podržao nekoga na izborima? Je li to sramota? Kako su stari Grci zvali one koji se ne bavaju politikom? Izvini, idioti. Ne, idiota se, nemojte. Zorane, ajde da uložimo. Je li sramota podržati nekoga kad idu izbori? Pa to je vada normalno, prirodno. Mislim da ja vrlo cenim Dragoljuba. Ja se ne bavim politikom, fuj, to si rekao. Da, kažem, ljudi profila kao što je uvaženi kolega Kojičić su ljudi koji fale on društvu. Dakle, ljudi koji su izuzetni intelektualci, vanredno obrazovani, dakle, koji imaju jednu specifičnu težinu koja može da otvori vidike, šire ono što je potrebno i našem društvu i ovoj zemlji. Tako da malo imati jednog Dragoljuba Kojičića, potrebno imati na svim stranama po više takvih persona koje bi mogli da sagledavaju političku situaciju, društvenu, pa i malo dalje od ovog trenutka našeg sadašnje brljotine koju imamo. Dakle, mi, pre sve kad ste pomenuli opoziciju, neko podržava ovo ili ono, ja ne znam šta, da li mi uopšte imamo opoziciju. Jer politika vas definiše da li ste s jedne strane ili s druge. Kao što Dragoljub reče, podržuje politiku tu gde ima. S druge strane, ne. Ja sam video samo da neko nešto šmrče s nekog tanjira. Video sam da jedan juri ovog drugog da ga pronađe gde je mali miš. Ovaj treći bere jabuke, ne znam gde je na svom imanju. Onaj četvrti, ne znam nija šta radi. Dakle, ovo jedna vadi neke kokoške iz Murovića. Ili hoće da nas bio i gure u reke. Ljudi, ima samo, zatvorit ćemo ovu televiziju, zabranit ćemo onu televiziju. Biće pohapšeni 2000 onih koji podržavaju. Većina opozicije kaže ne treba uvesti sankcije Rusiji, kao što kaže i vladajuća većina. Većina opozicije kaže ne treba prihvatiti ovaj plan, kao što delimično kaže vladajuća većina. Mada je Vučić prihvatio, ali ima neke ograde oko tačke 2 i 4 i tako dalje. Većina opozicije kaže treba da idemo u Evropsku uniju, kao što kaže vlast. Gde je razlika? Razlika u politici, ko radi, ko radi. Pa da kažem, Ostaću, vi odlično znate, bili ste neko vreme i u parlamentu, dakle, znate kako se zaista vodi država i kad se iskreno vodi država, onda se imaju određeni rezultati na tom putu i tako dalje. Oni koji su vodili državu, ne skoro svih tih 12 godina, deo sam, ja podržavam, naravno, pokojnog Zorana, ali nakon ubistva Zorana, ide na potpuno ocepljenje političara od države. I privatizuje se politika, privatizuje se vlada, privatizuje se društvo, privatizuje se sve, otima se od društva i od države. Potpuno otimačina. Dakle, grabeš, ko šta stigne, lopatom grabi i stavlja u neki svoj džep. Dakle, mi od tog perioda imamo privatizaciju potpunu, gde nemamo ni suštinski, ni izbore, niti biramo šta. Evropa je prodavana narodu kao mantra da bi se ljudi pecali nešto što žele. Pa kaže, ako se vratimo unazad, bit će opet sankcije, bit će strašno. I onda na toj nesreći koju ljudi su pamtili iz 90. godina su neki igrali i gradili svoje milione, svoje kuće i tako dalje. I sad ti isti se zakače uz Vučićev budžet i kažu kao pijavice. Aha, tu su sad pare. Imamo, ostvarili smo rezultate. Ajde, mi ćemo ljudima da kažemo da je ono što je populistički interesantno. I gde ljudi podržavaju Vučića? Pa i mi smo protiv tog plana. Pa i mi smo za Evropu. Pa i mi smo za Kosovo. Pa i mi smo... A šta ste vi radili? Vi ste definisali one tačke na zahvaljujući kojima je Kosovo tada ocepljeno od Srbije. Da budemo pošteni, bila je politika Evropa i Evropa i Kosovo. Bilo četiri stuba, bilo svega. I četiri stuba. Pa nismo daleko odmakli od četiri stuba i Evropa i Kosovo. Hoće li posle izbora
u Skupštini biti 200 poslanika koji su na rečima za Evropsku uniju? Pa ja mislim da hoće, prosto zato što je to jedno logično opredeljenje. A politika koja se ne zasniva na racionalnosti, na logici, naravno da ona nema šansu. E sad, između ostalog, zavisi koji je stepen pritiska Evropske unije kada je u pitanju naš nacionalni interes, a to je Kosovo u sastavu Srbije. Dakle, to će biti neka vrsta diskriminante, ili ovo ili ono. To je prosto jedna hipoteza. Ja se inače ovo sve priključujem ovo što je... Kad kažeš Kosovo u sastavu Srbije, iz toga može da se izvuče zaključak da je Milošević sačuvao Kosovo u sastavu Srbije. Pod onolikim međunarodnim pritiskom. Pa ste nas udevastirali. Upropastili su nam društvo sa sankcijama. Pazi, Miloševićeva politika je bila časna i korektna politika kad je u pitanju Kosova. Ja sam, znači, antikomunista, po svemu drugo sam bio protiv. Ali kad je u pitanju zaštita Kosova, dakle, nikada nije izašao čak iz dimenzija korektne odbrane Kosova. Dobro, je Lavrov rekao sada na ovom sastanku EPS-a u Skoplju, Srbije, Kosovo, otet. Pa rečenica, jel podrazumeva da je Kosovo deo Srbije ili da Kosovo nije deo Srbije? Zašto je on rekao da Kosovo nije deo Srbije? Pa to je opet odnos i poruka našem javnom mnjenju koje je većinski na strani Vladimira Putina i Ruske federacije. Dakle, to je ulizivanje srpskom javnom mnjenju kada je u pitanju izjava Sergeja Lavrova. Kada je u pitanju međunarodno pravo, Kosovo po međunarodnom pravu jeste sastavni deo Srbije. Tu ne postoji nikakva dilema. Da li ono faktički Srbija ima uticaj na Kosovu? Faktički Srbija uticaj na Kosovu nema. Ali to ne znači da treba budemo prva država u svetu koja će reći doviđenja svoje teritorije i odreći se svoje teritorije. Mi svakako moramo da pronađemo, to je lako ovde reći, ali moramo da pronađemo nešto što će i Srbima i Albancima biti zajednički imenitelj za suživot i zajednički život u decenijama koje su pred nama. To rešenje nije da se bijemo, jer smo to jednom radili, pa su loše prošli i mi i oni, mi sa bombardovanjem, oni isto sa velikim brojem svojih stradalih. Dakle, kao što je brat od onog stradalog policajca u Banjskoj rekao Kurtiju, da nas nemoj više da nas šalješ uopšte na sever. Ne žele ni oni, oni kao ljudi, ne govorimo o Kurtiju, dakle, oni kao ljudi ne žele da ginu više. Mi isto ne želimo nikakav rat. Obični ljudi ne žele da stradaju. Majke ne žele svoju decu da primaju kovčezima nazad. Dakle, tu je potrebno među Srba i Albanaca da se pronađe konačno neka vrsta, ne pomirenja, ali bar zajedničkog načina za zajednički život. Da mi shvatimo da ne možemo da proteramo, kad govorimo o Kosovu, da Kosovo jesu i Albanci, i Srbi i Albanci. Da Kosovo pripada i jednom i drugom narodu koji živi tamo. Da Kosovo, smatramo, jeste sastavni deo Srbije, ali i Albanci jesu naši građani. Da i njima pružimo ruku i da i njih razumemo, jer dok se ne stavite u tuđe cipele, ne možete da ga razumete kako mu je. Dakle, ali i oni, mora to njihovo takozvano rukovodstvo tamo, da shvati da ne mogu Srbi da budu proterani sa svojih vekovnih ognjišta i da se tako reši srpsko pitanje na Kosovo i Metohiji. Da se otmu manastiri, da se odvede neki lažni pop, ne znam nija odakle, koji će da kaže to je sad albanska crkva. Nije. Dakle, nek prave svoje koliko god hoće, neka prave Albanci svoje nacionalne države, ali ne na račun drugih država. Neće njihove države da budu ni otimanjem od Makedonije, ni Crne Gore, ni Grčke, ni ne znam, ni od Srbije. Dakle, drugo rešenje mora se nađe. Ako bismo pristali s Vinjom Ostojiću, ako bismo pristali na to rešenje, da Albanci formiraju neku veliku svoju nacionalnu državu, otimajući od drugih država, pa što onda Srbi ne bi, što onda ne bi Bošnjaci, što ne bi Hrvati, što ne bi onda svi redom, ali onda se otvara jedna Pandorina kutija koja će biti potpuni haos u ovom regionu. Dobro, to nije realno. Pitanje, vrlo ozbiljno pitanje. Znači ovako, pošto je ovdje krenuo samo pitanje. Ali Ustav Kosova zabranjuje priključenje Kosova bilo koje države. Evo ovako, čoveče, Kosovo je Srbi... A ne može da se promeni bez Srba. Kosovo je Srbima oteto isključivo nasiljem i silovanjem Srbije. Je li tačno? Tako je. Tačka 2. Da li se danas... Kosovo i Metohija. A šta danas radi taj... Nema u 12.44 Metohija. Nemoj, molite 12.44. Nemoj, pusti 12.44 sad. Nije samo 12.44. Sa druge strane, sada se ide na jednu malo podmukliju varijantu, ako se također temelji na nasilju. Znači, podržava se nasilje Kurtija da se očisti od Srba, pa da se onda kaže, znate, to je faktičko stanje, više nema potrebe ni da pravimo zajednicu srpskih opština, jer više nema Srba. E, to je ta foliranska politika. Sljedeća tema nam je o Kosovu. Evo, ne, ne, samo kraj. Hoće li za... Odgovor na tvoje pitanje. A sljedeća tema? Pa čekaj, nema sljedeće teme. Ne, naša
sledeća naša tema je upravo... Hoće li vlada zavisiti od SPS-a? To mi vam govorim. Naravno, odmah ću i to da kažem. Međutim... A nema, ima minut. A to će građani da kažem. Kad postojiš pitanje na koje čovjek ne može da odgovori za minut, imamo još 10 sekundi. Kad se bude isključilo nasilje iz rešavanja krize na Kosovo i Metohiji, kada Zapad bude odlučio da isključi nasilje posle ova dve epizode do 99. i posle 99. do 2012. godine, onda se stvaraju pretpostavke da se reši na ovaj civilizovan način koji je rekao. Hvala vam na gostovanju.